Dolazi nam iz Struge, iz Makedonije, ima 23 godine, zove se Svetlana Veljanovska. Peva baladu od pre nekih, pa ne znam ja, već imam 17-18 godina, kao So u moru, Aleksandar Radović, prva pesma koju je ova devojka pripremila, lepo se sredila i sve to, pratnje kao što možete vidite nema, bori se sama sa sobom i žirijem. Četiri hladna zida, jedna odaja, hotel izgubljeni duša, noćast je moja stanica, ja sam svome brodu i a i vir, daleko od očiju, te se neće naći mir, ja idam svetla neka ostanu. Kroz prozor moje duše, sijače da me nađeš, kada od mene svi odustanu. Ti možeš da se vratiš tu, pamet kad se pomeri. Nedostaje mi tvoje bliskosti, dođe mi da zgadim sve i da pođem bilo gde, za bilo kim. Pamet kad se pomeri. Bez tvoje nežnosti. Ona bi morala da popije jedan antitremin da bi nastavila da peva. Sad možda bude prirodni, možda bude veštački, sve jedno. Ajmo malo da se razmrdamo, Svetlana. Da li to možda bude minus ili plus magazin? Ili će biti neki glas, ili panik. Jeste li blizu ili me vara osjećaj? Čujem li tebe ili srca otkudaj? U ovoj priči sve me navodi na greh. Život mi već odavno nema raspored. Ne priznaj nikome da ideš kod mene. Preskoči pitanja i sve. Na drugoj pesmi smo čuli svi ovaj zvuk, znamo šta on tačno znači, ali evo ipak malo da utešimo ovu devojku koja nam dolazi iz Makedonije, a ti možeš, Lucko, sama da nam se i predstaviš i kažeš godine. Svetlana Veljanovska, 23 godine, Struga, Makedonija. Da, pustili su deko i ovu drugu pesmu da te čuju, ali ni kažu da nije dovoljno dobro. Pa nešto, Svetlana, nešto gutaš te reči, to nešto, trema, šta je? Intonacija. Intonacije. Nigdje nisi pustila glas. Bukvalno nigdje. A negdje ga nije ni bilo. Dobro, ne bi dalje da komentarišemo panik. Zna se šta je kad je panik, to je to. Pa ispadaš iz ovogodišnjeg takmičenja. Mogu samo jednu rečenicu. Molim te. Kad dolazite, a niste sigurni u akcente i u dinamiku srpsko-hrvatskog jezika, vi iz Makedonije. Pevajte na makedonskom, vi ste retki koji imate tu privilegiju. Mislim da bi bolje prošli. Dobro, to je to. Ćao. Bravo. Da, lep i logičan savjet. Kao možda će ga neko i primiti k znanju. A mi idemo dalje na muziku jer zbog toga smo svi ovde. Tako da slobodno nastavljamo u istom ritmu. Ugasite sisice i povucite nas.